5 do 8 ili 19.55. Ova kuća je krenula sam. Kuća. Ostavio sam tekst na 10 minuta samo da zabeležim ovo, pa će Ivana da objavi, nadam se, do pola 9. Evo, pogledajte. Evo, pogledajte. Upravo me zove Ivanova. Treba da se radi. Ne lezi vraže danas. Hidroktana nije radila. Pogledajte kakva to voda kolja otud. Ovde ne treba ništa da se kaže. Dovoljno je to. A zašto, recimo, mi ne bi znali da ovaj narod zna kad će da rade, kad će puste reku, da pravimo neki plan, da možemo živimo, da zovemo prijatelje, da sutra dogovorimo, da izađemo na Nišavu ili sutra nećemo moći, jer će nam zabraniti zbog toga što će morati da prave kilovat. Pa da onda idemo tamo na jezeru, ono blato ili. Evo, zbog toga sam došao. Samo da vam ovo pokažem. Danas je subota, 10. jul. Videli ste i onu... Ponovo mi je neko danas poslao sliku onog tolstolobika, 20 kg koji je uginuo zbog toga što se prazni ova jezerska voda. Eto, to je to. Šta je ostalo da... Evo ovako, mladi ljudi samo šetaju pored Nišana. Idem da radim. Prijatno večer.